Dobroveče. Ovo je još jedna naša priča o jezičkoj kulturi. Jezička kultura, poznavanje književno-jezičke norme i njena primjena u pisanju i govoru deo je i opšte kulture svakog čoveka. Ovo je naša priča o jezičkoj kulturi u kojoj razgovaramo sa Dunjom Miletić, profesorkom srpskog jezika i književnosti. Dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Verujem da ćeš se složiti sa onim što sam rekla u uvodu, da je jezička kultura deo opšte kulture. Tako je, naravno. To je prvenstveno početak neke opšte kulture. Kada već govorimo o toj jezičkoj kulturi, treba isto tako da kažemo da se ona deli na tu govornu pismenu i kulturu slušanja. Tako je. Pa u principu mislim da to govorna i pismena kultura, jezička kultura je u potpunosti jasno. Možda je ova kultura slušanja nešto što vašim gledalcima će biti novo, a ujedno nešto o čemu mi ne vodimo toliko računa, pošto to nije način na koji smo mi navikli da komuniciramo, ja smatram, u našem društvu i u našem narodu. Naša kulturna istorija nije neka istorija slušanja, tako da kažemo. Često smo u prilici svi da nas neko prekida na pola reči, ne rečenice, nego bukvalno reči, i to nekako se uči u stvari od malena, to u kući još učimo decu, nemoj da prekidaš dok stariji govore, sačekaj da neko završi, nemoj da upadaš u reč. Tako je, učimo svi to i svi smo to nekada čuli, ali jako teško nam je da primenimo to i meni lično, a verujem i svima nama. Kažem, ja mislim da je to negde uvreženo u našu kulturnu baštinu, u našu kulturno nasleđe, da jednostavno mi kao nacija na određeni način komuniciramo, i mislim da dosta imamo potvrde o tome da imamo takvu vrstu komunikacije koja strancima često izgleda kao da se svađamo, baš zbog toga što jedni drugima upadamo u reč, jer mi nismo navikli ni u školi, ni nigde da saslušamo šta ko ima da kaže, pa da odgovorimo na to, jer uvek prekidamo, jer mi imamo nešto baš tada u tom trenutku da kažemo. I na kom je nivou jezička kultura ljudi u Srbiji i da li su ljudi svesni toga što smo rekli na početku da je to i deo opšte kulture? Mislim da ljudi razmišljaju o jeziku kao medijumu sporazumevanja i smatraju da je najbitnije da prenesu neku informaciju onome ko sluša. Način na koji će je preneti sve je manje bitan. Zato što pogledamo li kako se tehnologija razvija, tako se jezička kultura, pismenost ili govor umanjuju. Više vam nije potreban ni telefonski razgovor, više nije potrebno da vam sagovornik bude lice u lice, nego je dovoljno da šaljete mailove, poruke u kojima možete da koristite skraćenice, u kojima možete da koristite smajlije i druge sličice, koje će zameniti određenu reč, a samim tim, pošto više komunicirate pisano nego usmeno, to će zameniti govor. I vama govor neće biti primaran, nego sekundaran, način sporazumevanja. Evo, već smo se polako dotakli pismenosti. Podaci govore da je više od 900 miliona ljudi u svetu nepismeno. U Srbiji kažu da je to nekih 11%, i tu se misli apsolutno nepismeno, dakle ljudi koji nisu završili ni osnovnu školu. E a sad, i što znači biti pismen, danas je zanimljivo pitanje. Nije dovoljno samo prepoznavanje slova, umeti dakle da znamo da čitamo i pišemo. Šta danas znači biti pismen? Pa umeti da čitate i pišete, to je opismenjavanje, to nije pismenost. Pismenost je upotreba tih slova, znaka interpunkcije i svega što se uči u školi na određeni način. Znači, postoji pisana i usmena komunikacija. Pisana komunikacija je kada se vi pismeno, pisanjem izražavate, ali vi morate da znate u isto vreme kome se obraćate, na koji način. Nije isto pisati sastavi srpskog jezika i pisati poslovni mail. I nije isto kada komuniciraju osobe koje su na ti i osobe koje su na vi. To je sve negde jezička kultura i pismenost. A opismenjavanje je to da znamo kako se koje slovo piše. I šta je tačka, uzvičnik ili upitnik. I kako pišemo? Pa pišemo. Možda je to najbolje da tako kažem. Sve su veće poteškoće motoričke dece zato što se ne upoznaju više prvo sa olovkom i papirom nego sa telefonima, tabletima. Tako da je fina motorika koja je potrebna za razvijanje pismenosti jako narušena i deca danas imaju rukopis koji je negde na granici disgrafije. Roditelji to ne znaju. Zato što gospodin Ranko Rajović se time dosta bavi
I on jednostavno objasnio, ako detetu date više od sat vremena mobilni telefon ili tablet u kom upotrebljava isključeno dva prsta ili malo više prstiju, mozak nakon sat vremena šalje impuls da nije bitna motorika i da ostali prsti ne moraju da se razvijaju kao ti prsti koje on koristi više od sat vremena. Samim tim, odjednom postaje fina motorika sve manje razvijena i dete sve češće ružno piše i drži olovku na pogrešan način. Danas nijedno dete ne drži olovku sa tri prsta kako smo mi učili, svi ih drže drugačije, što je posljedica upravo toga što su prvenstveno njihova motorika se nije na taj način razvijala. Disgrafija ili disleksija, verujem da mnogi i ne znaju šta znači. Tako je. To često povezuju sa nedostatkom inteligencije i osobama sa posebnim potrebama, to nije to. To je jednostavno poremećaj u oku i u pisanju, koji nemaju veze sa inteligencijom. Oni nastaju upravo zbog te prekomerne upotrebe određenih medija, poput tableta, telefona. Nisu oni jedini krivci, da se razumemo. Ali danas je neko istraživanje prisutno u Srbiji da svako drugo dete koje je trenutno u vrtiću ima neki oblik disleksije ili disgrafije. Ja imam primjer iz svog okruženja gde dete od 3 godine nikad nije videlo knjigu i kada je prvi put uzelo knjigu u ruku, krenulo je da prevrće kao da je tablet. Znači, ne zna šta je stranica i da se knjiga otvara, ali zna kako na tabletu da menja sekvence, tako da kažemo, tako da to govori o tome koliko tehnologija može da utiče ne samo na razvoj u pozitivnom smislu, pošto sigurno je da ima pozitivnih uticaja na razvoj dece, nego i u negativnom smislu i da mora biti ograničena u tom nekom najranijem periodu razvijanja. Kaže se da se do 12. godine mozak najviše razvija i da negde ima 3 stupnja razvoja i tada je jako bitno da roditelji znaju koliko će svoje deci dati u smislu tablete, telefone, sve preko sat vremena se smatra da je suviše. I na taj način i za sat vremena mogu da nauče sve što će naučiti i kad ga imaju ceo dan u ruci, jer oni to jako brzo upijaju, još je do Sitera rekao da su deca kao sunđeri koji sve upijaju. I mnogo je bitnije da se njima bave na neki drugi način i da im pruže odlazak u prirodu, da im pruže knjige, da im daju olovke u ruke pre nego tablete. Znači, to upotreba tih medija negde na sat vremena ih ograničiti. I naravno, to je krivica samo na roditeljima, jer roditelji često daju detetu telefon ili tablet da se zaigra, da bi nešto završili, neki posao koji treba da završe, a umesto toga bilo bi bolje da to bude neka bojica, neka bojanka, olovka. Ali ne mogu reći da je krivica na roditeljima. Roditelji su jednostavno okupirani preživljavanje. Mi živimo u državi Srbije, ne živimo u državi Švedskoj, ne živimo u Holandiji, nismo najsrećniji ljudi na svetu. Mi svoje porodice treba da obezbedimo egzistenciju. Zato deca često imaju tablete i telefone da ih zabave, televizor isto, ili imaju organizovano vreme po raznim privatnim časovima, utakmicama, nekim sportovima, kako bi za tih sat i po roditelj imao priliku da nešto uradi za sebe. Ja samo nikoga ne krivim, ali mislim da ako se edukujemo dovoljno svi, da mi možemo to da promenimo. Ništa nije konačno i ništa nije nepromenljivo. Sve može da se promeni. Poznavanje gramatike je nešto čime ne mogu ni mnogi odrasli ni deca da se pohvale. Koliko poznajemo gramatiku i osnovna jezička pravila? Pa mi ih učimo, ali ne mogu reći da ih upotrebljavamo. Zato što sve veći upliv medija u naš svakodnevni život u kome se ne vodi računa o tome šta i kako se govori, od običnih pesama koje su na srpskom jeziku, u kojima je sa nikim najnormalnija stvar i ti si došao, pošao, ušao, do besvesti se ponavlja u svim pesmama. Znači, jedna pesma, neću imenovati popularnu Plavušu iz Novog Sada koja je peva. Znači, to je strašno. Ja kad slušam tu pesmu, mene stvarno glava boli od toga, jer je njena svaka druga reč ušao, pošao, došao, nikad nije ušao, nikad nije pošao. E sada, postoji razlika između onoga kako govorimo i kako pišemo. Gramatika treba da bude nešto što ćemo da poštujemo strogo kad pišemo, a kad govorimo moguće su takvi isplivi u smislu da izbacimo neko slovo, jer komunikacija zahteva neku brzinu. Međutim, kada vi slušate pesme svaki dan, onda je normalno da ćete napisati ušao, pošao, došao. I deca tako govore masovno,
bez opšte poznavanja tu treba da stoji ja. I onda mi provedemo 4 godine tako što ja kažem nije to. Izgovori pravilno. Međutim, koliko god on proveo vremena u školi, na jednom času srpskog jezika i tih 45 minuta nije dovoljno da on savlada to neko gramatičko pravilo, nego mnogo više vremena provodi slušajući nepravilne stvari, jednostavno to se ne usvaja. I koje su najčešće greške koje se prave gramatičke? Pa rekla sam, išao, došao, pošao, to je baš često i svi govore tako. Rekla sam sa nikim, ni sa kim, ni za koga, ni za šta. Zatim, veliki problem sada je da razumeju da se piše sudski, svi pišu sudski sa c, tako i gradski sa c, ds, ta suglasnička grupa je uglavnom problem, sa mnom je problem što se to piše odvojeno, mnogi pišu zajedno. I dalje imamo one standarde nepoznanice gde se ne znam piše odvojeno i negacije sa glagolima koja se jako teško usvaja. Naprimer, meni para uši kad neko kaže svakodnevnica, a treba svakodnevica. A to ćete čuti na svim kanalima. Jednostavno, jezik se menja. Danas to nije norma, sutra to može da postane normalno da tako govorite i da tako pišete, jer je jezik živa stvar, on je poput nekog organizma koji se menja. I mi imamo tu problem što naš jezik dozvoljava različitu upotrebu i svašta da govorimo i ljudi koji se bave našim jezikom, ako tako smo da kažemo, oni su dosta fleksibilni po tom pitanju. Naprimjer, u mađarskom jeziku imate grupu ljudi koja se svake godine i češće organizuje i sastaje da vidi kakve su se desile promjene u jeziku koje se datim obznanjuju narodu i ne dozvoljava se upliv bilo kojih stranih reči, na primjer u mađarski jezik. Prva strana reč u mađarskom koja je ušla je reč metro. Zato što su metro počeli da grade pre nego što su sami smislili reč za nju i radnici su na majicama imali reč metro i tako su i građani počeli da je koriste. Kod nas to uopšte ne postoji i jako je strašno što kod nas postoji neko društvo za srpski jezik koji ne izdaje ni jednu publikaciju na godišnjem nivou o jezičkim promjenama. Prećete o tome saznati iz dnevnih novina i sa nekih sajtova nego što će neko ko prima platu i ko je organizovan kao društvo za srpski jezik da se bavi isključivo tim. Već se dotakla stranih reči, ima ih dosta u srpskom jeziku, što i nije sporno. Problem je više kada se upotrebljavaju strane reči za čije značenje nismo apsolutno sigurni. Tako. Šta znači? Dakle. Pa dobro, zato uvek, to je nešto što niko ne može da zna sve reči, ali treba da znate gde možete da pronađete njihovo značenje. Mislim da je veći problem u tome što mi slušamo strani jezik i često ismevamo jedne druge kako izgovaramo strane reči. Naprimjer, kako na engleskom nešto kažemo. I imate silne one videe na YouTube-u kako naše poznate ličnosti to izgovaraju. Međutim, niko nikad nije napravio video kako to izgleda kada oni pričaju srpski kao da su rođeni u Tanzaniji. Jer često se to desi. Sem ako je neko opet ismevanje neke posebne prilike, mislim da moramo da se fokusiramo na svoj jezik. Naš jezik nije fleksibilan, naš jezik ne gradi nove reči. Naš jezik uzima reči iz drugih jezika i posrbljuje ih, to se tako zove. Jednostavno, kada je već tako, moramo da znamo i pravilno da ih pišemo i da ih govorimo, pogotovo sada u doba iPhone, Androida, tableta, touchpada i tako dalje. Ako pogledate, mi imamo savršenu reč za štampač, ali ćete čuti printer milion puta, zato što je print na engleskom, pa je lakše da se kaže. Zato što kada idete u program koji je za kucanje, onda idete na opciju print za štampanje i samim tim se usvaja ta reč. I nama je mnogo lakše zato što na taj način lakše savladamo strani jezik ujedno. Ali kod nas je najveći problem reči latinskog porekla, koje mi koristimo bez poznavanja šta one znače, negde smo ih usput čuli i to su reči koje stvarno, mislim, ekstraterestijalno, vanzemaljsko u prevodu, i ti to znači, ili ne znam, milion takvih reči za kojima mi je zaista potreban rečnik. Međutim, mi nemamo trenutno tu kulturu da potražimo šta to znači, dok ako pogledate, ja znam moji baka i deka i svi su imali rečnik u kući, i vujaklija je bila normalna stvar. U svakoj kući da postoji.
danas vi posjedujete rečnik Ivana Kleina, koji isto za to služi, ili rečnik Matice Srpske jednotomni, koji nema većina kuća. Oni su jednostavno imali tu kulturu da imaju taj rečnik, da kad nešto ne znaju, pogledaju i da se onda time koriste. I ujedno nisu im bile potrebne te velike filozofske reči da bi rekli šta žele, a danas je to negde pomodarstvo, negde želite da pokažete koliko ste obrazovani ili da se istaknete od drugih. Ima različitih uzroka takvog govora, ali ispade jako smešno kada ljudi koriste reči za koje ne znaju šta znači. Ne samo da nemaju rečnik, mnogi možda još imaju, ali ne otvaraju knjige. Istraživanja pokazuju da ta mlađa deca jesu zainteresovana i da najrađe otkrivaju svet knjiga, dok već kada odu u više razrede osnovne škole, da ne pričamo o srednjoškolci, apsolutno nisu zainteresovani za čitanje. Predrežu osnovne školi, koliko čitaju deca? Pa negde je prosek da od 5. do 8. razreda 2% učenika čita. Što znači ako imate odeljenje od 30 učenika, to vam je negde 2-3 učenika. Hajde tako da kažemo, 2% nije ni toliko, ja mislim. Mlađa deca su zainteresovanije za knjige, ali knjige za mlađu decu su često slikovnice i oni često traže knjige sa slikama i zaista izdavači im se dodvoravaju na taj način, ali ja totalno to podržavam zato što će oni čitati. Koliko god slika da ima, bitno je to čitanje. U starijim razredima veliki problem je lektira koje su zastarele i koje nisu zanimljive, kojima se takođe niko ne bavi. Mislim, doživljaj Nikoletine Bursaća, mislim da u poslednjih 5 generacija niko nije pročitao. Jer nema potrebu za tim. I ja stvarno ne razumem potrebu da se čita doživljaj Nikoletine Bursaća. Pošto partizani, ratovi, to njima nije ništa zanimljivo. Oni su rođeni 2003. 4. godine. Njima možete da date Gradimira Stojkovića i Hajduka, koji je za njih već star. I oni ne znaju šta je Hajduk Gradimira Stojkovića, jer to pripada mojoj generaciji. Ali imaju izdavači koji zaista izdaju neke knjige koje su njima popularne, koje žele da čitaju. I onda se već proberete neki krug pisaca koji oni čitaju i izdvoje se deca koja čitaju. E sada tu postoji problem vršnjačkog nasilja u smislu da li onaj koji čita popularan u društvu, u razredu, u okruženju ili nije i kako se to doživljava. Meni je drago što vidim da sve češće kad idemo na sam knjiga, deca kupuju stripove i to obimne stripove i što znaju šta je Alan Ford i što znaju dosta tih likova i koriste ih, ali opet imaju slabo razvijenu moć maštanja, tako da ne mogu, na primjer, sami da napišu tekst ili izmisle svoju bajku. Jednostavno nedostaje im čitanje da bi razvijeli maštu, da tako kažemo. Zato što čitanjem vi razvijete maštu, stvaraju se slike u glavi, vi smišljate čitavu priču koja se dešava u knjizi, odvija se u vašoj glavi. Kada gledate film, nema potrebe ništa u vašoj glavi da se dešava, jer je sve na ekranu. Sva radnja se dešava. I veliki problem su takođe ti filmovi. Mislim, Pop Čiru i Pop Spiru, stvarno, ko pročita, to je retko, zato što postoji film od reči do reči. Tako isto i Romeo i Julija, mislim da ima 5 verzija tog filma, pa se onda predavanje i školska lektira svodi na to naći trikove kako da proverite da li su odgledali film ili pročitali knjigu. I onda opet to gubi po meni neku smisao. Mislim da je mnogo bolje promeniti te lektire koje su obavezan deo čitanja, da im budu zanimljivije, nego insistirati na isti naslov. Ja stvarno mislim da se lektira u školi nije promenila pa jedno 15 godina, ti naslovi. A naše generacije se menjaju. Kako se svet razvija, trebalo bismo i mi da razmišljamo tako o jeziku i da znamo šta čitanje, u stvari zašto čitamo tu lektiru. Vi danas da izađete na ulicu i da pitate bilo koga zašto čita lektiru, će reći zato što mora, nastavnica je rekla. Niko ne razume šta sve čitanje kao proces razvija kod dece. Nije to da on nauči da čita, rekla sam, tu se razvija mašta. Uči se kako se piše rečenica, uči se vrste reči, uči se brzo čitanje koje će im ako odu na fakultet veoma biti potrebno, jer tamo svi znamo da su veće količine tekstova koje treba da pročitate. I čitanje generalno razvija način razmišljanja, razvija to nekako da ste sposobni da kad vam neko priča ili kad nešto čita, da vi povezujete stvari u glavi, da ako čitate neki opis i možete da izgradite tu sliku isto u svojoj glavi, da naučite šta je opis,
da naučite šta je monolog, šta je dijalog, da naučite razliku kad neko, kako se obraća muškoj i ženskoj osobi, da uvidite kako se obraćate nekome koga ne poznajete i koga poznajete, uvidite razvoj jezika kroz čitanje lektira iz različitog doba, učite o istoriji kroz čitanje, povezujete, onda možete da povezujete različite predmete. Ako eto, imamo to doživljaj Nikoletine Bursaća ili Orlovi rano lete i učite o Prvom i Drugom svjetskom ratu i onda učite Ivan Goran Kovačić Jama i onda vi dobijete ukupnu sliku o dešavanjima u Srbiji za vreme rata. Ali to danas jako teško funkcioniše zato što se čitanje ne smatra primarnim. Ne smatra se da se time dobija toliko toga, nego se uglavnom to gleda kao neka obaveza. I naravno, čitanjem obogaćujemo fond reči, što opet dalje utiče i na naše izražavanje. Pa tako je. Jako je oskudan fond reči većine građana i on se svodi uglavnom na svakodnevnu komunikaciju, komuniciranje preko poruka, telefonom, još smanjuje fond reči i tu je knjiga onaj medijum koji povećava taj fond reči. I danas je jako potrebno, a mislim da to većina izdavačkih kuća ne radi, da se daju jako obimni rečnici uz knjigu ili u fos notama da piše. Pošto danas deca sve manje poznaju arhaične reči i već, na primjer, u petom razredu imate tekstove koji oni ne razumeju zbog jezika kojim su napisane. Tako da je, mi smo imali primjer kada slušamo izdavačke kuće da deca ne znaju šta je taraba i tako dalje. To je sve normalno. To je tako svet razvija i oni usajaju neke druge reči kada odrastaju na reč taraba, ali je jako potrebno da zato knjiga posjeduje rečnik. I opet ono što je, svima je dosadno da okreću rečnik na kraju da gledaju, ali ako to stoji u fus notama, onda će ih svi videti. I mislim da izdavači i one koji se bave time treba na to da gledaju. Isto oni koji prave udžbenike treba na to da gledaju, a svedoci smo da i u udžbenicima ima grešaka, da ne prolaze baš neku oštru kontrolu, da ima pravopisnih grešaka u udžbenicima, tako da jednostavno kada mi kao društvo odlučimo da nam je obrazovanje jedan od prioriteta, onda ćemo možda biti pismeni, obrazovani i onda ćemo govoriti i pisati pravilno. Onda ćemo imati neku opštu kulturu u koju spada i jezička kultura. Čuli smo koliko čitaju deca, prema podacima koje sam ja našla, da bar jednu knjigu mesečno, što se tiče odraslih, pročita svega 1,5%. Pa ja nisam to znala, nadala sam se da je veći procent. Pa dobro, verujem da u gradskoj biblioteci imaju podatke o tome. To je ono što ja kažem. Mi smo okupirani jednostavno svakodnevnim životnim stvarima i nikome ne možete da zamerite. Zato ja ne stignem od obaveza sem leti da čitam na moru ili kada sam ja na nekom odmoru i stvarno tada najviše volim da čitam i tada nadoknadim sve. I mene knjiga opušta. Nekoga ne, nekoga će opustiti film ili nešto drugo. To je kultura koja se gradi od rođenja, ali zato je potrebno da vas roditelji odvedu u biblioteku i ono što roditelji često ne znaju je da se uči po uzoru. Primarno učenje kada se dete razvije učenje po uzoru i ako vas dete nikada ne vidi sa knjigom, jako teško će ono krenuti da čita. Znači, morate i vi, makar da se folirate, što ja kažem, da okrećete strane ako vi želite to da razvijete kod svoje dece, zato što vam je, na primjer, krivo što to niko nije razvio kod vas. Jer od malih nogu, kada vas vide da čitate, to će onda značiti njima da oni to treba da rade. Nažalost, danas je izgubilo ono čitanje bajki pred spavanje i priča, sve je ređe. I onda deca jednostavno ne usvajaju ni te bajke od ranog detinjstva, nego obično se pusti filmić ili neka pričica koju neko drugi govori, pa se ne čitaju roditelji. A to je ujedno način da pokažete deci da vi čitate knjige, da se uključite u neki njihov razvoj, da zajedno provedete neko kvalitetno vreme, da im date da oni biraju knjige, da idete sa njima na sajam knjiga, da kupujete i tako dalje. I da jednostavno razvijete ljubav prema književnosti kod njih. Šta bi preporučila našim gledaocima, šta deca da uzmu da pročitaju, recimo, za sledeći vikend, a šta odrasli? Pa, deci bih preporučila da probaju da čitaju Branimira Stojkovića, iako nikad nisu čuli za Hajduka da pročitaju. Ja se sećam da smo mi te knjige gutali, za jedan dan smo ih čitali, pošto su jako zanimljive. I Branimir Stojković je prošle godine izdao jednu novu knjigu, koliko se sećam.
preporučila bih mamama i tatama da uzmu bajke da čitaju svoje deci, najobičnije bajke od Koze i sedam jarića i Crvenkape do nekih modernih bajki, Grozdane Olović ili tako nešto da im čitaju. A za odrasle smatram da danas bestselleri, evo jedne strane reči, najprodavanije knjige kod nas, imaju razlog da budu pročitane. Da li, ja se sećam Crvenog šatora, Anite Diamant, da je to knjiga koja je ostavila jak utisak na mene. One koji žele nešto ozbiljnije da čitaju, tu je naš pisac David Albahari, ali upozoravam ih da on očekuje neko književno predznanje kada uzmete njegove knjige da čitate. Tako da i ima šta da se čita. U ostalom, sad je bio sajam knjiga, uvek je jako posećen i uvek imate neke nove likove. Možda to sada ide u neku drugu krajnost, zato što odjednom je svakome dozvoljeno da izda knjigu i mnogi za koje možda ne smatramo da treba tamo da se pojave, se nalaze na tim štandovima. Meni je stvarno žao što ću ovo da kažem, ali u nekoj hali 3 je bio štand neke novinske kuće u kojima su bile poznate estradne ličnosti da pevaju. Mislim da sajam knjiga na taj način gubi na nekom značaju i na razvoju kulture, one koja mu je primarna kod svih koji dolaze, jer je odjednom bilo mnogo bitnije biti u hali 3 gde su te poznate ličnosti nego među knjigama u hali 1. To mislim da i oni koji se bave sajmom moraju o tome da razmišljaju kada se tako nešto organizuje. Jednostavno imate mnogo izdavača koji vam daju milion naslova. Znam da Laguna i Vulkan su imali jako dobre ponude za sajam knjiga. Imali ste i 5 knjiga za 2000 dinara, imali ste 3 knjige za 300 dinara. Eurobook ima odlične knjige za decu koje su jako zanimljive i jako jeftine. Tako da uvek možete nešto da pronađete. Stvarno na ovom sajmu je bilo za 100 dinara knjige, za 180 dinara igrice za decu. Zaista su bili odlični popusti, treba to iskoristiti i onda već kad uzmete, čitajte ih. Nije bitno šta, čitajte. Ja uvek kažem, ako niste se navikli da čitate, onda uzmite prvo neke pripovetke kao nešto što je manjeg obima. Eto, Lazar Istovski ima obične priče koje su zaista odlične, koje imaju 3-4 strane. Pa kada to pročitate i kada se možda navučete na čitanje, onda da povećavate obim knjiga, jer često pitaju koliko je knjiga debela. Znamo već kako to ide, ja razumem u potpunosti to pitanje, zato što broj strana je prvo odbojnost kod nekoga, ali ako već hoćete da razvijete tu čitalačku kulturu, krenite od toga, od manjeg broja strana ka većem i mislim da će onda sve biti u redu. Hvala, Dunja. Hvala vam. A ovu našu priču o jezičkoj kulturi završit ćemo rečima Somerseta Moma, najpopularnijeg proznog i dramskog pisca 30. godina prošlog veka. Ako steknemo naviku čitanja, izgradili smo sebi utočište od skoro svih nesreća u životu. Zato ne čekajte, počnite da gradite sebi utočište.